Što ne spavaš? Zato što tvoj tata spava sa nama. Pa šta da radim, Dragana? Šta da radim da istiram rođenog oca? Pa ja sam ko mali dolazio kod njih u krevet i šta sad da mu kažem? Ne možeš tata da spavaš s nama, istrši još večeras, sutra ujutru kreću, znaš da se plaši. Plaši se roaminga. Ne viči, Dragana. Ne treba da se probudi da plače, jedva je zaspao. Neće se probuditi. Da, plaši se roaminga. To je moj otac, ja ga takvog prihvatam. Znaš šta roaming radi njegovom mozgu? Koliko se on parališe od straha kad čuje reč roaming, kad prelazi granicu, kao da prevozi migrante koji prevoze kokain. Pre 3 godine mi je slao jedno slovo u SMS poruci jer je mislio da tako manje troši. Dobro, ne znam samo šta... Ne, čekaj, mama.